Dobro jutro, dobri ljudi, 99. razgibavanje u novoj sezoni. Petak je, danas ćemo malo da se opustimo, razgalimo i pričamo sve ove ludorije kojima smo mogli juče da prisustvujemo, ali osim tih ludorija imat ćemo i nekih lepih stvari. Da, evo, dobro jutro, dragi gledalci. Ovo jučerašnje pozorište u Skupštini. Ajde da krenemo onda sa kulturom. Evo, sinoć je bio divan nastup u Akibi. Bravo. Vidim da su... Zajednički nastup. Zajednički tema, muško-ženski. Catch-all. Catch-all. Tu su bili mlada Ivana Jović, Nišlika koja živi u Novom Sadu, Grujač, doktor Grujač, zver iz Novog Sada, zapravo tvoj Lozničanin, Ivan Tomić, stara kajla srpskog glumišta, uskočio je i dragi Branko Krsmanović, mladi novi komičar, buduća velika zvezda Sarajlija koji je došao da potraži sreću u Beogradu. I Aleksandar Perišić, isto iskusni stand-up komičar. Koliko ste vi to dugo nastupali? To je trajalo... Kad ste završili oko pola četiri jutra? Mogu ti reći da smo probili sve termine jedno-dva sata, ali na radost publike mislim da niko nije bio nezadovoljan posle nastupa. Ja sam vodio program, bilo je puno improvizacija, zezanja i tako. Tebe sad uvate da budeš voditelj, sad su provalili da možeš i to i ko veli, evo Srki će da vodi. Tako je, i kao ti vodiš, nekad se ja sam prijavim, jer obično bude, niko neće kao da vodi. Evo ja ću, zato što moraš da izlaziš non stop na scenu, moraš da rasporediš taj materijal. Imaš i ti svoj deo nastupa. Tako je, dovoljno kratak, a opet da ne remetiš tok večeri, savladao sam i tu veštinu, pa mi je bilo milina, onako uživao sam i evo, kad smo već kod toga, da najavimo i neke nastupe, hteo bih da drago kolegu Ivana Tomića, Novosađani, Gerila Bar, u nedelju Ivan Tomić dolazi sa solo nastupom Homa. Odličan je Tomke, sinoć izvodio i neke nove fore, vrištao sam od smeha, tako da Tomić je upgradeovo svoj materijal na plus beskonačno. Bravo, bravo. A ja bih konačno da najavim Šabac, Poljubce, čak iz Luvra, slala Šapcu Monaliza. Stižu bre poruke ovde već danima, pitaju neki ljudi, nego ne stigo smo u ovoj dan. Ne znam, video sam, evo ovako, kaže moj dobri organizator Miloš. Mali Pariz, Masarikova 18, to je lokal, verovatno, 22. februara u 8:30. Pa se vidimo, Šapčani, dakle, Mali Pariz, 8:30, 22. februar. Rezervišite, kupite karte na vreme, da ne bude posle, kad ćeš opet. Nemam pojma, nisam bio u tom prostoru, Malom Parizu, vidjet ćemo. Eto, nadam se da će biti dobro. A Novosađani, nedelja, Ivan Tomić, Gerila, Koma. Koma. Koma mu se zove. Dobro zvuči sve zajedno. Ivan Tomić, Gerila, Koma. Koma. Znači, sve ti je jasno. Do, gotovo je, ništa više. Kroz jedan haiku sve obe... Marketinjski obavljeno, super. Ja bi došao to da gledamo. E, a kad smo kod dolaska da gledaš, ti ćeš i da nastupaš u Vijeni. Jes, jes. Ja, bite ja. Zeršun. Zeršun, tako je. Gde, kad, ven, stojko ven. Rekao sam već juče, danas ću se da ponovim i ovih dana ću vas zvati da rezervišete svoje mesto. Nek crknu dušmani ovi što viču, a šta se stalno reklamirati? Oj, naravno, pa kako da drugačije? Pa gde bi se drugo reklamirali? Mislim, šta da vam kažemo. Ja ne volim društvene mreže, lepše mi je ovako, ali danas ću da objavim i na društvenim mrežama, dakle, kafe Blueberry. Ulica je Steinbauer Gasse 11. To je u 12. Bicirku i molio bih vas da što pre rezervišete, rekao za moj nastup se neće naplaćivati karte, to je naše druženje, konačno eto u Beču, toliko to planiramo i čekamo i malo da se vidimo, malo da popričamo, popijemo i... To je jedna dokumentarno igrana, zabavna promocija razgibavača. Lepo si objasnio, da, jest. Mislim, ovo što ti je ostalo, što nije... Sva sreća, poslao sam Bečlijama pre cele ove ludorije sve, dogovorio sve i Bogu hvala, roba je u Austriji, brate! Sad ću da izmestim sve iz Srbije. Znači, nadao sam... Možda sklonite mi ovo da me ne pokradu. Imamo odliv mozgova i odliv rakije. I odliv... Odliv rakije. Naravno da će biti zezanja i na razne druge teme, osim, to vam sad obećavam, Bečlije, osim politike. Dakle, neće biti politike. Neću reći jedno slovo reći. Ne pitajte me za Skupštinu, Vučića i ostalo. Moj nastup će biti potpuno uvezan. Apolitičan, bravo. Potpuno apolitičan i uvezan isključivo sa ovim našim raznim zezanjima. I ovo mojom patnjom. Imam ja tu naravno priču o rakiji. A priča o rakiji, druže, koliko hoćeš. Dodao si novu epizodu. Sad nova. Špijunski tajni hladni rat.
oko rakije. Mada, ovo što si mi ispričao, ko će sve da pojuri ove dobre ljude što su te ojadili, ne bio im u koži. Hvala svima. Ne bio im u koži. Ne bio, da, da, hvala vam svima, dragi gledaoci. Juče mi se toliko ljudi javilo. Prvo javio mi se veliki broj prevarenih ljudi. Šta sam ja, gledajući još Skupštinu, čitao sve, ljudi mi pošalju ovakve poruke, pa napišu sve šta im se izdešavalo. Prijatelju moj, ja sam mislio da sam ja to jedinstven. I to prevare su strašne. Kaže stara, da ne pričam da nekoga ojade za 15, 17, 20 hiljada eura. To je onako... Kakva ti je Skupština, takav ti je život. To, to. A onda hvala ljudima iz policije koji su mi se javili sa željom da pomognu. Hvala jednom našem sjajnom gledaocu, penzionisanom policajcu koji je takav slučaj nekada radi u svojoj karijeri, pa mi se juče javio, dao mi neke važne informacije, tako da kad me, iako bude potrebe da me policija bude zvala, jer sam ja za policiju ovoliku izjavu napisao. Da, bome. I to je sažeto. Znači, to sam, druže, morao da briskam. Ti kad dođeš kod Cukon Emilija, imaš sve da ispričaš. Znači, ne, sve, a da vam ne pričam, do kakvih sam sve podataka stigao u prethodna tri dana. Pa ljudi moje, pa zamislite šta ja sve saznam i Srki ovde za emisiju, a da meni treba, pa svašta sam saznam. Steže se obruč oko ovih stručnjaka što su pokrali razgibavači. Mogu ti reći da posle kontakta sa policijom i uopšte načina... Mirnije spavaš. E, da, nekako imam više optimizma da će policija da ih navata, nego što sam imao prvo dva, tri dana, jer ti ovde svi kažu, brazer, to se oprosti i od pare i od robe, nešto i njih naći, ništa od ja da prerežem vene onda ako je to tako. Da, da, ali zapravo, ja sam imao iskustvo, jednom su me pokrali u ateljevu 212 za vreme predstave. Juče si mi ispričao, da. I to je ušao neki Dasa koji je operisao, kako će se kasnije pokazati, od politike, zgrade politike, do ateljeja. Svaki dan ulazio je u politiku, pa ono danas odradi od 10. do 7. sprata, pa sutra nastavi od 7. do 6. Bravo. I on je prolazio onako dosta neprimećeno pored obezbeđenja. I ja sam išao svaki dan u policiju i ste ga uvatili, kad će da ga uvatite, šta radite, ne radite, ništa. Brate, posle 4 dana zovu me inspektori, uhvatili smo ga, dođi. Našli smo ti dokumenta, bila je varijanta, dečko je narkoman, imenom i prezimenom, vidio sam ga na suđenju, sve. Nisam osetio to zadovoljenje, znaš, to što misliš samo da te uvatim, nekako... Misliš da će me proći to do tada, ako ga nekad i naći. A na nekom momentu ti budeš žao, ne. Ne znam, druž. Meni, kažem ti, ja sam u tom periodu bio, daj mi adresu. Mislim, neću ja, policija će da ga juri, ali mislim da imam neku sad nadu da će ipak da ga nađu, jer vidim da vataju takve. Ovi tadašnji inspektori, razumeš, kad sam ih upoznao, delovali su sve samo ne kao inspektori. Da, da, da. Znači, kao ozbiljne batice sa ulice. Vidi, druže, da ti objasni, znači, sedi tu, našli smo, to ti je taj, brate, to... Ne bi ja sedeo ispred njih da nešto moram da objašnjavam. Da nešto, tako je, ne, naravno. Vidim da ovaj drugi ćuti, ovaj priča, znaš, ovaj što ćuti je misirac. Tako je, tako je. Ili Berčak. Da, da, da. Bukvalno ono, kao, kolega je tu, on je ga ispitivao. Da, da. Tako da ima tu dobri, a naravno hvala i našim divnim gledaocima, nekim ozbiljnim ljudima, rekao sam Srkiju, s nekim od njih ću se sljedeće sedmice i videti, koji su mi rekli, ne brini mare, rešit ćemo slučaj, samo mi daj samo neke podatke. To je to. I believe in America. Ti kao na početku kuma ona i to. Da, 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 da. Bonasera. Ali ja se ipak opredeljujem za ovaj put koji radi policija. To mi je, čak i ja to ne znam kako bi ti rekao, ja se to kao bes, rekao sam juče kako bi jednu flašu i čuvam za tebe tot. Ali da ja svoje flaše ne razbijam. Međutim, više bi voleo da opipa ćorku, kako bi ti rekao. To bi mi bilo nekako onako drago. A ja i u zatvoru imam neke drugare. Tako je. Dosta onako krupne, muževne. Samo je frka da se ne zaljubi ovaj kada... Ovaj jedan sad trenutno nema dečka, znam, znači tot, mesto je upražnjeno. Bojim se da se tot ne zaljubi. I treba da se zaljubi. I hoće. I hoće. Ti ćeš možda završiti kao kum na svadbi. To, to, to. Ako dozvole braka. Da, da, da. Divno, man. Moj brat Robija, moj brat tot. Uzet će moje prezime, nije više tot, man.
skini to prezime. Nećeš batič. Više da varaš ovog čoveka. Da, i, inače, samo da kažem da sam juče sreo u Ben Akibi na nastupu. Posle nas je, su išle dve divne, kako se kažu, žene DJ-evi, DJ-ice. DJ-ice. DJ-ica Anjuška. Ej, reče koja je radila našu špicu. I pozvao sam nju i koleginicu i rekla su da će doći. Imaju neki nešto od njih, četiri pevaju neke opere, nešto, nisam baš sve razvoj. Ali rekao, dođite, brate, da... Eto, pitaju ljudi ko je taj autor muzike. DJ Anjuška, naša drugarica. Dobrodošli, brate. Evo već drugu sezonu ide ta muzika. Dakle, to je ova muzika koju neki od vas vole da čuju, neki ne, dok Srki i ja razgovaramo. Tako da bit će tu raznih nekih priča, politike, dakle, u Beču biti neće. I da ne zaboravim, rezervacije i molim vas što pre, jer mesta su ograničena. Ima svega stotinak, 110, 20 mesta. Kažu ljudi i više može da stane, ali vidjet ćemo koliko će to da bude. Naravno, ne želimo da to sad bude neka prevelika gužva. Mi tu treba ja s vama malo da se vidim, sednem, popričam. Uvek je dobro staviti rasprodat. Tako, ne više da tako da rezervacije na info@bancevic.at, odnosno Bancevic, jel? To je moj drugar, tvoj imenjak Srki. On će dalje, naravno, sa Acom i ostalom našom ekipom. Sad već ekipu imam, druže, u Beču. Kako se zove restoran, kafana? Blueberry. Blueberry, eto. Blueberry, Steinbauer Gasse, jel tako? Samo da vidim broj još jednom, da se nešto čikamare ne zezne. Dakle, Steinbauer Gasse 11, ali sad je mnogo bitnije da prvo rezervišete na info@bancevic.at. I tu je sve što treba. Okay. Pismeni su ljudi. To je bila malo kultura, malo priča, neka, kako bismo rekli, koja manda ne uđemo odmah sa skupštinom u epizodu. Sklonite decu, da. Ovo je bio kulturni deo, sad zaista sklonite decu da ostanemo mi odrasli, da se mi međusobno ispričamo o onome što živimo. Evo, čak možeš kao špicu da pustiš uredak naše kolege Filipa Ugrenovića, koji je lepo je stavio, imaš u pripremi, lepo izgleda njegovo viđenje, na šta ga podsjeća, prepoznaće narod melodiju, reprizirana je 200 puta. Kako izgleda srpski parlament? Znači, pa da počnemo od špice. Može da počnemo od špice, a onda ćemo redom sve hronološki ići šta se to juče, kad i kako dešavalo i dokle smo stigli i šta ste vi juče gledali, ako ste gledali, ako niste, Srki, ja ćemo vam... Mene zvalo 10 ljudi, čoveče, da gleda kao šta je bre ovo? Šta se dešava? Da, ludnica potpuna. Evo da vidimo špicu koju je uradio naš drug Fića. E, ne može. Da čujete vi! I narode, da čujete! Hvala! Dakle, tako je to juče. Srećni ljudi. To ja mislim da je špica muzika i srećnih ljudi. Jeste. E, ovo je kao Pavić da je pisao, samo fali malo dijaloga. Samo fali tu malo dijaloga, ali muzika definitivno ide i toliko je to ispalo lepo legla na početku. Legla je ko u poziciji šamar. Ali ajmo mi prvo da vidimo, ljudi, kako je to hronološki bilo. Dakle, pre samog početka sednice, fanovi su se okupili u plenumu, a onda je na vrata ušla naša velika stand-down zvezda, zvezda dana, zvezda večeri, zvezda naših života, što je izazvalo onako jedno oduševljenje u publici. Meni se učinilo da sam vidio da je neki brus odleteo onako Rističevićem ka našoj velikoj zvezdi. Da vidimo kako je naš čuveni stand down komičar Aleksandar Vučić dočekan u parlamentu.
Sad ti sedi, ajde, sedi. Dosta, dosta, dosta. Dobro je, dosta. Ponelo nas. Dobro je, boleći te ruke. Čekaj, ovo je tek prvi dan, čovjek. Bride dlanovi. Da znate, ovo vamo još traje. Samo neđemo sve da gledamo. Dajte da vidite da još traje. Koliko su ga iz... Dajte režija, još ovo traje, da vidite. Ovo, tri minuta. O, i sad već kreću ovacije. Aco, Srbine, aco, Srbine, aco. E, ovo je, vidi, MMA, ono, ulazak, i samo fali Bruce Buffer da ih najavljuje. A u levom uglu, Aleksandar Aca Srbin Vučić! U desnom uglu, Radomir Beba Lazović, Boško Kamen Papir Makaze. I samo čuješ jedno, dva, tri poslanika. Ništa. Vamo. Ovacije! Tako se ulazi na scenu. Znači, Michael Jackson, Mick Jagger, Tina Turner, sve u jednom. Sve u jednom. A on ovako samo pokazuje... A njemu ne. Što ti reče, to znači još aplodiraj. Još aplodiraj. Još. Sedi, znači, ustani, sedi, aplodiraj. Ustani, aplodiraj. Jer kod njega inače sve u kontri, o tome ćemo danas pričati. Fen ovako je počelo. I kako da se srećno završi? Ja sam u kolima već slušao njegov govor. I ja. I kako je krenuo da ih sve redom... Vidi, on je ovde sam protiv svih, doduše samo je on ozvučen. Samo onda, on ima reč. I super mi je, znaš kako, pomislio sam, on uopšte, mi čujemo šta oni kažu jer nam on prenese. Jeste. Ja mislim da bi mogao potpuno drugačije da krene, da laže. Da počne, znaš, da laže. Šta hoćete, Lazoviću? Volite da gledate muškarce dok se tuširaju? Gospode Bože. Pa nisam to rekao, ali mi ne čujemo to. A ti, Ćuto, šmrčeš belo, pa nemo, dobro, to je tvoj problem. Da. Svako pa ako tebi prija, naravno da oni to rade. I on i Orlić, pričat ćemo sve lagano o tome. Jeste zato došli? Jeste zbog toga? Čekajte. Ne dam vam reč. Nemojte me prekidati, pa samo da kažem. Ste pitao nešto, bre, Lazović, kako? Da. Zašto Lazoviću? Jel vi Lazoviću mene slušate? Ne, kaže on. Tako, brate, mi. Tako, ne može vaći. Tako im odgovori, nema. Ko Đoković s publikom, znači tako. I na kraju se to i prelilo, Đokovićeva energija. Videli smo i Jovanova i Đuku. Sklonio bi ja one redare. Ja bi pustio tu otvoreni sukob. Da, doćemo i do sukoba. Da, ja trebalo je ono malo još da se juče. Ja sam bio, ma kakav psihoterapija. Ne pričaj sa njim na bodiga. Da. Pa bilo Aco Srbine, ne pričaj sa njim na bodiga. A on što ti reče, sam protiv svih, jedino je on ozvučen. Da, to je to. To je genijalno, razumeš, samo njega čujemo. Ovo je fenomenalna situacija. On kaže, ja mogu ovako svaki dan. Ja sam, Srđane, sve više siguran u ono o čemu pričam već ovde dugo, da naš predsednik našu emisiju redovno gleda, ne samo što se informiše iz naše epizode, nego mislim da on uzima i neke forice koje mi ovde imamo kao uređivačku politiku. Dakle, potpuno jednakost između mentalnog razgibavanja i Narodne skupštine Republike Srbije. To sam ja juče... Oni više idu na fizičku komediju, mi sedimo. E, znači... ali vidi kako je, kako je recimo kod nas u emisiji. Ti ja imamo jedan deo, posle će to doći kad se publika uključuje, jel tako? Da. Ti i ja ovde gledamo te poruke, stigne 1000 poruka, ti i ja sami biramo koju ćemo poruku da pročitamo, da li ćemo je pročitati do pola, da li ćemo je pročitati celu, i onda ti i ja o tome polemišemo 2 minuta, 5 minuta, 10 minuta, pola sata, koliko hoćemo. I sad to je naša emisija, mi smo je ovako osmislili, može nam se, brate, ovi ljudi dobrovoljno učestvuju u tome i mi kažemo, nemamo mi obavezu da vam čitamo poruke. Ali to je naša emisija, tako to izgleda. Pa izvo, ako hoćeš, tako ti. E, ovo u Skupštini je isto Vučićeva emisija. On režira, piše scenario, dovodi glumce. Priča on koliko hoće. Ove poruke, otprilike, to je obraćanje šefova poslaničkih grupa. Oni imaju tu par minuta ko naši drugari da napišu neku poruku. Nekad malo duža poruka, nekad malo kraća. On je više ko Olja Bećković. Znači, doviđenja, prijatno, nema. Sad ne znaš da postaviš pitanje, ispadaš iz priče. I to je to malo, naravno, juče Orlić nikome skoro nije dao, sve do one gužve, posle malo su počeli da daju ljudima iz opozicije da nešto kažu, nikome ništa nisu dali da priče. Ja razmišljam, viš kako je to lepo, tu koji Srki i ja, pa pročitamo poruku, pa nam se neka svidi, pa nam se ne svidi. E sad razmišljam, mi to ovde možemo, što nas briga, ovo je naša emisija. Pa što razmišljam, pa dobro, i to je Vučićeva emisija. Vučićeva. Sve je tu. Čekaj, ovo je, generalno je ovo sve njegovo, ovo je njegova Severna Koreja, mi smo njegovi podanici. Apsolutno.
Aplauz od 3 minuta je kratak. Je kratak, trebalo bi to pojačati. Mene su ruke zabolele, ne znam kako naprednjaci to izdržavaju. Nije, nije lako, druž. Za crvene. Sve im bridi, ali nije, znaš, a sve da je naprednjak biti lako, naprednjak bi bio svako. Pa skoro i jeste. Pa dobro, znači mi smo spartanska zemlja. Tako je. 700.000 Spartanaca. Onda, naravno, da šef ove naše lude zajednice u takvoj jednoj atmosferi iza sebe ima predsjednika parlamenta i moram da priznam, koliko god su sve one scene juče bile odvratne i o tome ćemo svemu pričati, da ne pričam tek o onome šta je izgovoreno u Skupštini, ali ono što je jako, jako opasno i ne znam koliko uopšte smo u stanju tog da razumemo, juče gledam kako predsjednik parlamenta Orlić non stop dok predsjednik države govori stoji i aplaudira. Sad čisto da znate jednu stvar. Predsjednik parlamenta je treći čovjek u državi. To je prva stvar. Druga stvar, predsjednik parlamenta ima obavezu da što god se dešava u parlamentu, sedi i radi svoj posao, kaže i poslanicima, ali i predsjedniku države. Recimo kad predsjednik kaže za poslanike da su divljaci, on kaže predsjedniče, ne možete tim rečima u parlamentu da se obraćate poslanicima, vi ste ovdje gost. To tako izgleda. A Orlić doda teški divljaci. Teški divljaci. Bravo. Dakle, predsjednik parlamenta, da ne govorimo o potpredsjednicima, oni moraju da budu neutralni u toj situaciji. Bože mare, moram da ti objasnim ko je jednoj babi što sam objašnjavao da je to serija i da ljudi glume, da nije Kasandra zaista u zatvoru, da je glumica živa i zdrava. Ali vidi, ovdje nema šta se glumi. Takav je njihov raspored odnosa. Da, ti si rekao, on je treći čovjek u državi i predsjednik parlamenta, ali on 18. u stranci. Da, da, on je 18. u stranci. A ne računati se, razumeš, stranka je jača od ustava parlamenta. Da, ne pričamo o tome da predsjednik države sve vrijeme suflira predsjedniku parlamenta. Ma daj im sad, čekaj da ja kažem. Orliću, daj im, istaraj Simu Spasića, da, daj im reč. O, Simo, nemoj preko ograde pašćeš. Stima gore, naginje se previše. Dakle, predsjednik parlamenta je u ozbiljnom kršenju mnogih tamo pravila i ponašanja, zakona. Ne može predsjednik parlamenta da bude navijač predsjedniku države koji je došao u Skupštinu kao gost da odgovara na pitanja poslanika. Samo da vam kažem još jednu stvar, to su stvari koje se dešavaju samo u ogoljenim diktaturama. Ja vam potpisujem, a evo mogu da s tim uđem u raspravu s kim god hoćete. U Evropi nema ni jedna druga država, ni jedna, računajući Rusiju i Belorusiju u kojoj se to dešava. A i u svetu nema puno takvih zemalja, a da još uvijek tamo ne jedu jedni druge ili ne. Znači, to je ovako, za mene bila jedna jeziva slika toga. Da ne pričam o tome kakvom manipulacijom se služi taj čovjek, taj Orlić. Sa tim, ono, pusti 30, on 2 minuta neće da pusti. Evo, daje vam obrazloženje. Pa daj posle 2 minuta. Zašto u 38 sekundi? Ono je mera. Radomir Lazović, to je mera. Da, da. Znači, ćuti bre, tišina dok priča. Nemojte, Lazović, niste pitao ništa, bre. Tišina. Nije čudo što se na kraju došlo je do sukoba, zato što ja vidim da ovi ljudi ne mogu da se izbore za reč. To su osnove fizike. Što više praviš pritisak, to će da bude jača eksplozija. Naravno. E sad, nisu, ne verujem da su ovi brstili fiziku. Imam ja tu puno zamerki na to šta je opozicija juče radila tamo, o tome ćemo isto pričati, ali hoću da kažem, onaj ko je kriv za ono što se juče dešava tamo je isključivo i samo predsjednik parlamenta. Predsjednik države može dođe da vileni tu, da vređa, ali predsjednik parlamenta je dužan. Ali on je nekako VD, on glumi predsjednika parlamenta. On je tu na, razumeš? Ništa. Znači, ovaj je i predsjednik Skupštine, i predsjednik vlade, i predsjednik republike, i šef BIA, koja mu dostavlja sve vreme informacije ko je šta juče ručao i koju ocenu ima u školi. Više ingerencije nego Kim Jong-un. Da, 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 da. Mislim da je... Meni, ono, pazi, samo sam u Severnoj Koreji vidio da svi onako stoje i kao idioti satima su u stanju da aplaudiraju. Falilo mi je samo da u nekom momentu izvadi pištolj i poubija par viđenih opozicionara da napravi red. Jer onako sedi, oni igraju predstavu za njega. Kralj sedi, razumeš? Bukvalno. Vidi kretena. Vidi kako šmira, pogledaj ovo. I cirka i svoje šolje sa vukom. Ima stila. Ima stila. Piješ čaj od maka. Ej. Malo da ga čačne. Malo da ga onako... Da mu malo... Ne može ono da izgovoriš... Vidi kakvi ste, Lazoviću, šta je...
Dakle, da ja ne lažem ništa od ovoga što sam rekao, a vi razmislite. Ja vam samo kažem kako to izgleda u političkoj praksi. Pritom čovjek sve vrijeme priča. Ja samo odlučujem. Kad non stop sam u parlamentu. Pa i u parlamentu samo ti pričaš. Samo ti odlučuješ. Pa i sve vrijeme on priča. Ne, nisam ja. Ne, ništa ja. Ma kako, to Orlić mi dao reč. Pa Orlić ja sad mi mogu... dao reč. Gospodine Orlić, jel mogu da ti ne bi majku majčinu to poslije? Ajde vidimo kako je to izgledalo u jednom trenutku kada je na tribinama, pošto ono nije skupština, niti je ono kao gore gde se sedne. Ono su tribine, ovo je ovamo teren za vođa tuču. Vođa navijača. Mada neorganizovano, ono mi više, vidi, da ne bude sad na tim tribinama, imaju koreografije, organizovano navijanje. Da. Neko vodi navijanje, ovi prate, znači postoji ima neki smisla. Neki smisla. Jest. Ovo je bilo kao neki reality u kome, ja mislim da ovi obezbeđenje, oni sad traže da pređu u parove ili negde, manje posla, manje tuča. E, da. Razumeš? Da, bukvalno, da. Juče ljudi iz obezbeđenja. Imamo i tačan moment kad je juče nastao haos, ali ajde prvo da vidimo kako to Vučić i Orlić vode zajedno sednicu parlamenta, određuju pravila, pa i to kad treba skloniti Simu megafona. Da vidimo. Samo polako. Vi, Koviče, vi gore. Vi gore. Da ne vičete. Ako ne možete da se kontrolišete, izađite. Dobro. Znači, više se niko ne javlja ovde. Samo polako. Da se kontroliše Sima Spasić. Pa ne, Orlić mora da ima onu pušku za uspavljivanje. Prvo, naprednjaci, ne možete da stavljate čoveka kao što je Sima Spasić na terasu, skočit će jebote, razumeš? Pašće preko ograde, možete i... Do, spusti ga u donji dom. Neki retriver mora da ide uz njega. Neko da mora da ga čuva i da ga neki prati. Neki pas vodič, barem, znaš, nije sposoban sam. Još zanese se, počne da viče. Smirite se, čekaj, smirite. Da. Pada, iznose ga. Orliću, utišaj ovog je. Pozvao Simu. A on mu je tu da bude u Srbiji s Kosova. On je Srbi s Kosova. Jest. Inače, koliko sam shvatio juče, svi predstavnici Srba s Kosova koji su tamo bili su bili Simo Spasić i Srpska lista. Ne, bili su, pomenjali su ovu dvojicu, bože, stalno im imena zaboravljam. I ovi ljudi što su ranjeni, neki od njih, valjda, u ovim napadima. Kako se zove ova dvojica što vedre i oblače, a nisu... A, Radojičić. Radojičić i ovaj drugi. Veselinović, ja mislim da on nije, ne znam da li je on bio. Neko je rekao od ovih opozicionara. Da, za Radojičić. Čini mi se da sam i uhvatio u jednom kadru Radojičića. Možda su oni tu da Simu drže. Da ga malo... Posle u jednom trenutku neka je bila priča što ljudi gore prave galamu, a onda je Vučić nešto odgovorio. Pa nisu to ljudi, to je Simo Spasić, on je... I onda nije mogao... Sad vam je kriv Simo Spasić, kao nije uspeo da nađe reč. On je mešavina, to je, kako da vam kažem, njemu su licne popustile. Mi smo stavljali izolir traku, ali nema... To su misli koje mu prolaze, ali ne možda izgovori to. Kako da vam kažem, mi smo mu zalepili izolir trakom, to ali pušta negde. Nema što izolirkom, to mora lepo da se... Nema, mora, na remont. Na remont. E sad imamo još nekoliko minuta do reklama, aj taman da vidimo onda, dakle u takvoj jednoj atmosferi dolazi do situacije da se opozicija buni, da ne da u jednom trenutku predsjednika države da više govori, s punim pravom, jer je bilo toliko razloga da se nekome od njih da reč. Da li zato što ih je predsjednik lično vređao? Ono je, da. Lazoviću, vi imate, dobijete napad kad vam daju reč. Da. Mašete rukama, terate neke ptice. Onda ste počeli da vičite. Da. Video sam da je na prednjacima vikanje im je jako. Orlić, a zašto vičete? A evo opet vičete. Pa vičem zato što si mi isključio mikrofon, a ti pričaš na mikrofon. Naravno da vičem. I to pričaš za vreme mog vremena. Tako je. Koje je već 30, i onda on ubije tako 30-40 sekund. Znači, nećete. Da. Hoćete da se izjasni parlament? Ne, hoću, kažemo Milica Zavetnica, ne, hoću reč. Znači, nećete. Dobro. A znate da ovaj Zečević iza vas, on je vaš, on viče. Žena kaže, daj mi reč. Mada, Milice, ne bi se ja mnogo otimao za reč na tvoj mestu, ali to nema s tim veze, ovo je pitanje nekog demokratskog principa, jel? Tako da... Da čujemo i Zaveticu i Boška. Doću da čujem ljude. E, sad da vidimo moment kad je nastala tuča u kafani. Gde su hteli ovi zli ljudi
bagra iz opozicije, da linčuje predsjednika i sve ove oko njega. Hoćete vi da me bijete? A mislite da sam se mnogo uplašio. To je juče izgovorio, ja sam pokušao da izbrojem jedno 198 puta, sve misleći da će neko da ih se uplaši. Počne predsjednik moj da mi se ponavlja. Sve vreme, da, vrti. Da me bijete? Da bi... Radomir, dobro, koga, Radomir Boško i Voja. Ne. Hoćeš ti Voja da me bijete? Ne, ne, Nada, Miloš Jovanović. Ne, Miloš Jovanović, a Voja iz Poksa, ovaj, jeste, Dražin Voja, Čiča Voja, jeste? Dražin Unu. Kako ga? Čiča. Čiča Voja, da. Hoćeš ti Voja da me biješ? A? Nije čovjek uopšte. Dakle, bez... Međutim, upravo je predsjednik moj. Iz snimka do kog je stiglo razgibavanje, jasno se vidi ko je napravio prvi problem u Skupštini i ne biste verovali da takav neko, ja bih rekao, nema šanse. Miloš Nada Jovanović. Fin, fin, pa ga... Pa Kajzer Sosa. Zamoldubi je predsjednika juče. Da, da, vidio sam, stigo je na pola, srećao predsjednik vlada. Izvodio već i oružje, dva pištolj, da, da. Pištolj, kamu i već ono... Gađao ga ovim Vojom. Moj predsjednik se nije ni pomerio. Nije ni ustao. Jer zna kakve su kukavice. Čuđi njega su kad su ga gađali tamo u Srebrenici. Nije glavu spustio nijednog trenutka. Kišobra ne koristi kad pada kiša, će se sklanjati od Miloša Nade Jovanovića i Boška. Vi da me bijete. Kada vidimo taj trenutak, kada je krenuo haos, a posle ćemo da vidimo i kako je to izgledalo kada je počeo sukob. Nedeljkoviću, da je njima, da je njima. Nedeljkoviću. Dobro. Miloš Nada, kao one ribe na mečevima, znaš što nose, prva runda, druga runda, i kao samo on je krenuo. Šta mu je pisalo? Ne, ne ultimatum. A bravo, ne ultimatum. A zaista ovaj ne ultimatum. I predsjednik kaže ne ultimatum. A gdje je krenuo on, gdje je krenuo Miloš Nada Jovanović sa ovim? Lopatom na bager. Oni su sve vreme, poslanici opozicije su stajali tu ispred, držali poslovnik, hteli su da ne dozvole predsjedniku da govori, zato što nije po redu da on govori. A, ono s onim poslovnicima izgledalo mi je kao, ne znam, da su ono krst uzeli, iš sotono, iš sotono, a ne radi to na njega, beli luk i ostalo. Tako je. E onda je došlo do toga, onda moram da priznam, kad su neki od poslanika opozicije počeli da skandiraju u parlamentu... A, co, Srbine... Ne to samo, ovi s jedne strane, Aco Srbine, ovi s druge strane, izdaja. Kosovo je, srce Srbije, srce Srbije. Drugari, stadion, ulica, kad vas zovemo na ulicu, nema niđe nikog. Evo, juče je došao desničara, manje nego nas, kučkar imamo razru. A dobro, to je ovaj protest koji je bio ispred Nebojša Šarović i... Ljubav, Vjera, ovaj, Vera Nada, da, da, da. Ali su došli ni Ljuba, ni Vera, ni Nada. Ni Ljuba, ni Vera, ni Nada, niko nije došao, osim... Šarovića. I monaha ovog što voli vodu... Vodomiro Pomazanije. Ne mogu to ni da ponovim. Osveštava novina Republici, da, da. Da, onda su, dakle, šta vam ono znači, ljudi, ej... Pa nemojte, pa nemojte, pa parlament, pogledajte kako se bre... Naravno, svuda može doći do sukoba u parlamentu, ali to u parlamentu vikati. U redu i parola, nemam ništa protiv, parlament jeste za to da se i to pokaže. A dođete tamo, pevate pesme. Neko je napisao, falio je samo... Pritom loše pevat. Kako se zove, Ludi Radule, sa gitarom, razumeš, da krene ono da peva bajagu neku. U jednom trenutku, dok nije izbio haos koji ćemo sad videti, ljudi stoje, ovi s ove strane aplaudiraju, viču Acu Srbine, ovi s ove strane... Izda, ja. I glavni glumac, naš stand-down komičar, u sredini, jedini on sedi i priča. I režira, da. I režira. Da, indikacije. Jao, kako montira. Kakav spektakl smo napravili. Pa ono je bilo, i to je trajalo jedno pola sata, to maltretiranje našeg sluha. Večno će vladati. Znači, pazi, ja sam sad pročito naslov na Novoj i pomislio da se tiče nekog političara. Kaže, građani u strahu, u Srbiji pronađen parazit koji se ponaša kao maligni tumor. I čekam da vidim koji je političar u pitanju. Parazit koji se ponaša kao maligni tumor. Koliko ih imaš da bira? Ja samo jednog u ovom trenutku vidim, to je Orlić.
ali samo njega mnogo me je nervirao juče. Mogu da zamislim kako je poslanicima. Nije čudo što su ne... Ako su neki hteli da ga malo presaviju, ne vjerujem da su hteli Vučića, pre Orlića. Ne, Vučić je sedeo mirno, vidi, ne napadaš, ali Orlića imaš razlog. Nije teo niko nikog ni da napadne, kako su to poslali. Pričat ćemo posle reklama kako su to nafilovali. Ne, Miloš Nada Jovanović je krenuo da ugrozi Vučića. Ja bi organizovao mečeve, znači na ulazu u skupštinu je vaganje svaki dan. Ako si više kila imaš, pao si vagu, što kažu borci. Da. Znači, moraš, ne možeš sad ti sa 100 kila da se peglaš nekim od 70. Tako je. E sad, druže, u parlament nema unošenja oružja, ne dajemo obezbeđenje. Znači, tamo kad uđeš kroz ono bip, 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 nema, znači, gole ruke. Boško, vrati kamen. Dobro, unos sam jedan, samo da, za kišenje. Da, kako li je Boško to proneo? Pa nije oružje, negde ga je u torbi. Negde. Da, da, to je kao... Ali oružje nema šans. Skupljam ovo što svetli i ovo šaljem tamo. Tako je. Ajmo mi malo na pauzu, onda da ne otvaramo sukob. Sukob je, naravno, bio najinteresantniji deo jučerašnjeg parlamenta. Ja sam bio u fazonu, to nam da. I hoću da imamo i mi neke šolje sa Vukovima. Vukovima, razumeš, ko predsednik. Tako je. Vuč je šolje i čaj od maka sa cipka. I čaj od maka i milina Božija. Kratka pauza i onda nastavljamo dalje. U nastavku gledamo početak sukoba i u skupštini i sve ono što sukoba. Ej, kao i to je neka tuča. I sve ono što je posle toga došlo. E, dobro. Sad kad smo se... otarasili jednog voditelja, evo, a ulazi ko Jovana Jeremić. Kratke moj, su nam ove sad jesu, pauze, čovjek... ali nije loše, čini mi se da mi sad prija ovih dana kad su po dve. Malo češće napravimo pauzicu, a za vreme pauze mi svašta moramo da uradimo, 3-4 minuta na televiziji je dugo. E sad da vidimo, dokle došli smo do momenta kada je krenuo fight. Aj, fight. Ali dobro, predigra za danas. Ono bilo su je, uvodni mečevi. Uvodni mečevi. Da vidimo naši poslanici, ako već ne znaju da rade, da li znaju da se biju, što reče onaj dobri čovjek koji nas je vodio 90-ih godina. Da, ako ne znamo da radimo, znamo da se znamo bijemo. Da se bijemo, bravo. Odlično, taj nas je čovjek doveo u blagostanje. Dovde, da, ovaj nas vodi u još veće. Blagosranje u blagosranje. A da vidimo kako je krenuo fajt u skupštini. Ja ovakve divljake nisam vidio, ovo je neverovatno. Sram vas bilo šta radite, sram vas bilo šta radite. Sram vas bilo šta radite. I to ste planirali sve vreme. Sada ponosni na sebe. Je li to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Je li to bilo najbolje što ste mogli da uradite? Vi iz Narodne stranke, vi iz Dveri, vi iz DSS-a, vi zavetnici, je li ovo najbolje što ste mogli da uradite danas? Jeste zbog ovoga došli danas? Jeste zbog ovoga došli? Je li vam to sva briga za Kosovo i Metohiju? Je li tako volite narod? Je li vam to briga za Srbiju? Da vas nije sramota sve zajedno. I vas iz Demokratske stranke, i vas iz Narodne stranke, i vas iz Dveri, i tebe zavetniče, i tebe iz DSS-a. Jel ovako čuvate nešto? Jel ovako? Rasturanjem skupštine, jel to? Jel vas nije sramota? Jel se sad vi zavetnici divite ovima što su upadali u skupštinu? Jel sad to lepo? Jel tako čuvate nešto? Jurišate na narodne poslanike i na predsednika Srbije? Ovakve divljake nisam vidio. Predsjedniče, to su tvoji. A ne, to, na to ih mislim. Ali fenomenalno reče on, posle cele svoje karijere, ja ovakve divljake u životu nisam vidio. Svakakvih divljaka sam se nagledao. I kaže juče čovjek, posle svega toga, samo kad smo kod divljaka, kaže, i ceo dan, nikoga nisam uvredio, nikom ništa ružnu reč nisam rekao. Dakle, ovo je bio trenutak kada jedan loš razrednik, kakav je Orlić, svojom zaslugom potpuno ispustio odeljenje i onda krenu. A, jeste sad zadovoljni? Jeli Stepanoviću? Roditelji da ti dođu? I ti zavetniče? I ti iz DSS-a? Vidim te ti Palma. Ovo nije Palma, ti si naš. I ti Levčarine, i ti Tamnavče,
I vi ostali srpski vitezovi. Grdi ih sve vreme. Jel vam ovo briga za Srbiju? Samo jedna mana glumačka uzeo je repliku predsjednikovu. Izgovorio je, pa je onda predsjednik morao da vrati repliku. Tako je, znači malo tekst da se dovežba. Da se dovežba, jel? Znači, treba vam možda neka proba, vidite da malo gubite konce. Ne može sve na improvizaciji. Ne može. Ali ovo je dosta bilo jadno i kao sve se raspada, vi ste krivi. Jeste to došli da branite zavetnici, razvratnici? To. Ja verujem da sve im je rekao, sram vas bilo šta radite, hteli ste da unizite Srbiju, posle toga smo izašli u Kurtijevim medijima, ono... Šta kaže u Kurtijevim? Kaže, evo, haos u Skupštini, citiraju je Kurtijevi mediji, svaka čast, uspeli ste. Tako da je to bilo i uništio im je samopouzdanje. Uništio je potpuno samopouzdanje ljudima. Uglavnom, ovaj haos je, boga mi, potrajao jedno 20 minuta, pola sata. U jednom trenutku, osim predsjednika Skupštine, moram da primetim i šefa kabineta predsjednika države, koji će onaj lik za koga možda ste juče pomislili da je pored Miloševića senta, ne, nego su to Kojić, njegov šef obezbeđenja ovog kabineta i Vučić. Sve vreme čovek stoji i on i aplaudira i ovako sa stomakom unapred i gleda. Ja rekao, ovaj šef obezbeđenja, Kojiću daj mu papir. On stoji i daje mu papir. Tu je da doda, on sve mora da drži u glavi. To. Gde se šta nalazi, s kim je Boško, s kim je Jovanović, znači sve podatke kad predsjednik krene da šuri, ovaj mu nabacuje lopu. Kako mu donose, dobacuju. Našao je svedočanstvo Miki Aleksića iz srednje škole. Da, dvojku neku iz ruskog, pa je, evo stručan kakav si džak, dvojka iz ruskog. Ja kako parlam rusko, ćeš na ruskom da ti se... To. Ne, pa njimajem. Naravno, evo šta je radio, uzeo pare, ovaj. Nema tamo niko, bre, ko je... Zgodno je kad ti imaš mikrofon, a ovi se samo čuju. Imaš mikrofon, imaš informacije. Da. Potpuno predstava tvoja. Sve. Sve je tu. Lazoviće, ti si lud. Ovaj nije normalan. Ovaj nije normalan. Ovo ima dvojku iz ruskog. Ovi su neprijatelji. Kako zove ove desničarske te partije? Antidržavna koalicija, pošto oni sebe zovu državotvorna. A on, evo vi iz antidržavne koalicije, Miloš Nada Jovanović da me bije, da. Inače, kad smo kod Miloša Nade Jovanovića, juče sazna smo u parlamentu i to da Miloš Nada Jovanović ima srpsko i francusko državljanstvo. Oui. Kako je do toga došlo? Milica Zavetnica je rekla da Ana Brnabić ima dvojno državljanstvo, srpsko i hrvatsko, a onda se ispostavilo, rekao je Vučić da je to sve laž, da Ana Brnabić ima samo srpsko državljanstvo. A onda su, naravno, a sad daj da mi njima šuknemo, daj ona njegovo. Ispalo je da ova ima francusko državljanstvo, pa i on posle morao da kaže, pa jeste, ja imam sticajem okolnosti, sam dobio francusko državljanstvo, ali vratio sam se u Srbiju. Francuska je u NATO. Francuska je u NATO i Francuska je nudi ovaj sporazum. I ti ćeš da mi braniš Kosovo. I on kaže da je protiv toga da se plan odbaci i tako dalje. Zanimljivo mi je to, ovo nije prvi slučaj iz DSS-a da vi recimo školujete decu na zapadu, a nama prosipate ovdje naci fore, a vidim imate i druga državljanstva i to je sve u redu. Ja da neko pomisli... A da nije malo, druže, licemerno da si ti živeo tamo i kao završao školu, šta si već radio, poslali te mama i tata, pretpostavljam. Ne verujem da si otišao sam. Poslali ga protiv njegove volje. Protiv njegove volje. Državljanstvo mu uvalili protiv njegove volje. On je teo da ide da studira u Prištini. A nije onda licemerno malo da sa francuskim državljanstvom ovdje zastupaš neku prorusku politiku, antizapadnu? Da jeste, ako bi ovo sad bio neki ozbiljan dijalog i nešto tu, ali ovdje, mare, ovo je jedan cirkus. Da. Sa šoljicom na koje je Vuk, sa ne znam, aplauzom od 3 minuta. Da, sve, scenografija, dekor. Sa šorkom, transparentima. Da. Udelo je kao da je ljudi iz Ludare su došli i preuzeli parlament. Pazi, ono je bilo zadrugovačko-parovački reality. I ovi zadruge su gledali kroz prste. Neprijatno je njima bilo. Da, inače da znate. A danas je drugi dan. Da znate, skoro po svim pravilima televizije ovo može da se podvede pod reality program.
Dakle, ne samo što to vidimo, nego što Srki kaže, tu su, tačno se zna, scenografija, dekor, sad, tekst, sve je tu. Znaš šta bi mogli? Da uključimo i narod, jer to je narodna skupština. Pa ne znam, da Radomir Lazović dobije reč, pošalji poruku, da progovori Ćuta, da izbacimo Orlića. Ne možda izbacimo Orlića. Ne možda izbaciš Orlića, da ne vredi. Da predsjednik sasluša ovog. Predsjednik, on kaže, velja vas slušam. Ništa ne kaže. Pa naravno, druže, kad ti posle toga 45 minuta besediš. Zaboravili smo koje priče. Šta, pa ti, u jednom trenutku predsjednik se izgleda malo umorio, pa je rekao, dobro, to je dosta za danas. Onda Orlić rekao, ima još tri poslaničke grupe, verovatno. On malo je izgubio energiju, izgubio je posle malo bio i glas. A pripišalo mu se. I da, u jednom trenutku ustade čovek i ode u toalet. Predsjednik? Da. A i on je živ čovek. I sad pazi koliko je to. Je bio prenos iz toaleta ili ne, smo pratili skupštinu? Ne, videli smo trenutak gde pre govora Miki Aleksića, čini mi se, on sa Orlićem, otprilike da li da izađem sad ili kasnije, i izlazi. I naravno da je to i među nekim poslanicima, a i u medijima izazvalo pažnju. Ja jučer razmišljam, pazite u kakvu on poziciju sebe doveo. Ja sam tu sedeo 48 sati svadba, nisam piškio, nisam jeo, nisam ništa. I sad, naravno, svi gledaju da li će on u nekom trenutku da ode u WC. Ne, vidi, ja sam čak gledao da li će u jednom momentu, znaš, da ima neki kateter, nešto, i samo u jednom momentu, znaš, ovako pristojno reku, moram da odsviram rukovet od mokranjca. Molim, moram da pišem čovjek. Da. U principu sve je to normalno i prirodno. Kao što Orlić juče grdi poslanike iz opozicije, što ljudi izlaze na konferenciju za medije i još im kaže, šta, idete na ručak, jel? Sad ćete da ručite. Da, šta je? Zašto ne bi ručali? Zašto ljudi ne bi ručali? Treba da preskačemo obrok. Evo, toliko vam je stalo do Kosova, idete da ručate. Ne vidim da se gladovanjem čuva Kosovo. Znaš šta, on ne mora da, jer on piša po nama. On ne mora. Njemu onda nije. Po nama, predsjedniče, po nama udri. A Orlić nas obaveštava da pada kiša. Ovaj golden shower koji doživljavate, to je trenutno, to je... Zlatni, zlatno doba, zlatan tuš. I kiša je zlatna, šta vam nije jasno? To. Naravno da juče ništa nismo vidjeli o tome da li se, kao priča se o sporazumu, da li tog sporazuma ima, nema. To niko pomenuo, nije kriju sadržaj tog sporazuma, ništa, raspravlja se o Petkovićevoj izveštaju. Da, i lepo primeti juče Miki Aleksić, da, Miki Aleksić je možda i najozbiljniji onako poslanik u parlamentu, ima i iskustvo i onako... Uživam u njegovim... Ali ima dvojku iz Ruskog, ali ima dvojku, ne, stručnjak, i uza neke pare, on i tast i žena. Našli mu... Našli mu šta je ručao na svadbi svojoj, taj dan, šta je bilo. A nije platio za sve goste. Ali do Narodna stranka, kad je Miki Aleksić završio, rekli su, ok, mi sad idemo, slušali smo vas ceo dan, rekli smo šta imamo i odosmo. Samo što im nije rekao, debežite. Čekaj, stani, hoću ja još jedno 6 sati. Odošao, čekaj stručnjak da čuješ, Znaš, međutim, op, odoše, nije, to nije bilo loše. Naravno da su ljudi, izgubili više, ono, ne mogu, zaista ih maltretiraju tamo i... Ja sam probao da pratio sam, pa sigurno 2 sata sam juče dobrih gledao malo na preskoke, ne možeš ono sve da istrčiš i da izgledaš, pogledaš u cugu, ne može. Šuri možda ne ćelije. Ne može. Moram da priznam, samo ima i nekih likova iz opozicije, gde sam juče čak i ja pomislio, brate, pa bolje Vučić ne. Pazi kad to pomisli. Zamisli onda da je to kraj. I također sam juče pomislio, vidim i Srki ima neko slično osjećanje, mali broj ljudi koji su tamo, ja mogu da kažem da su to moji predstavnici, počeo od toga kako pričaju, šta pričaju, kako se ponašaju i tako dalje, to je jedan mali broj poslanika, a za vas... Sem Atlagića, ne znam da li bi još dvojicu. Da li bi još dvojicu. E si vidio i njega i on maše. Šta mašeš tim prstićem? Nacepaće ti ga neko za potpalu, deda. Stani iza Đuke i gledaj šta on radi. I gledaj šta on radi. Psovke već znaš. To ti je jasno. Sve u redu. Tako da za vas ostale koji ste tamo preko jedno 200 vas od 250, žao mi je što ste naši, a ne poslanici nekog našeg neprijatelja. To se odnosi i na vladu, i na predsjedništvo, i na vladu, i na bajku. Ajmo da uključimo Srki narod. Da li ste vi, ljudi, to juče gledali? I zašto? I zašto? Ako vam to nije posao kao Srkiju i meni, ja ću malo da vratim ove poruke. Mile kaže, evo, ovo mu je prva poruka. Čaušesku su aplaudirali sat i po. Prvi koji prekine pre vremena išao je na robiju. Odlično. Pa i ovdje je delovalo, vi spontano aplaudirajte jedno 3,5 minuta ko prvi prekine. Spontano.
Povećat ćemo članarinu. Znači, čim ja pokažem rukom, sedite, to znači jače, brže, jače, bolje. Okej. Znali ste da pljujete po RTS-u i režimu, a ljudi pomerili početak sednice sa 10 na 11 da bi... Da vaša emisija mogla da ide do kraja. Hvala, jeste. Izvinjavamo se, evo, Sale, u pravu si, Buraziš. Dobro. Ne, mislim... Kaže... Boris Stot je ukrao ličnu kartu i Andreju Vučiću. Jeste, 100% i ko zna. Možda krene da ti uplaćuje staž. Vidjet ćemo, da. Kaže, može još jednom, molim vas, informacija za Bečlije. Kad i gde? Da ja sad skratim priču. info@bancevic.at. Dakle, na tu e-mail adresu rezervišete i tu ćete i dobiti sve ostale podatke, a objavit ću ja danas na mrežama. Kaže, sinoćni performans u Skupštini se zove Susreti sela. Jesam, ljudi, jesam. Evo još jednom, petak 17. februar, sad. Dakle, Blueberry restoran, jeste. Kafić. Dobro jutro, legende, ovo morate... pročitati samo da se zna da u svim policijskim stanicama je zabranjen SBB. Stiglo iz pouzdanih izvora. Ja sam video u reportaži da po poštama, bankama, svim mogućim državnim... Ne verujem bankama, banke nisu državne. Stoji kao raskinuti ugovor sa SBB-om, moguće. Da. Isto tako moguće i sa Telekomom raskinuti ugovor. Nisam ja siguran da je moguće. Tu kad uđete jednom ko u mafiju, ušli ste, onda se izlazi samo s nogama napred. Polažeš zavet o Merta, da. Dođe ovaj iz SBB-a i sečete po dlanu i seče sebe, pobrativite se i to je to. Tako je. Dobro. Bušmani nas ne bi primili u zajednicu, kakva Evropa. Jeste. Nemojte. Svojim našim dušmanima ni bušmanima. Nemojte uopšte da se zavaravamo. I rekoh vam, te atmosfere takve nema ni u Albaniji, ni u Crnoj Gori, ni u Makedoniji, ni u Bosni i Hercegovini. Nema. Te atmosfere koja, da ne pričam u Hrvatskoj, znači, kaže juče Zelenović, dobro govorimo o Zelenović, okej, kaže Zelenović juče, eto, voleo bi da se napravi, njihov je predlog, se napravi jedna balkanska zajednička konferencija, odnosno neki skup šest tih zemalja Zapadnog Balkana, pet, plus kao Hrvatska. Ja sam pitao, što Hrvatska, bre? Što Hrvatska? U Uniji, da. Mi kao možemo samo... Hrvatsku i Europsku uniju, NATO, završili ljudi priču, ušli sad početkom godine u Schengen zonu. Kakve mi veze s njima imamo? To što mi mislimo da smo mi tu blizu, pa smo kao isto, ne, možda u nekim stvarima jesmo. Ali to u stepenu demokratije, poštovanja ljudskih prava i to, nemojte da se zezamo. Kakva Hrvatska s nama ovde? Imao je, Plenković je pre neki dan imao jednu izjavu koja podseća na ovu našu situaciju, da je ga, kao, zašto u tome niste, pa kao ja odlučujem, kao, to nije bilo zanimljivo, ali kako vi znate šta je zanimljivo, pitanje, pita ga novinar, pa ja odlučujem šta je zanimljivo. Da. Ako vi odlučujete šta je zanimljivo za narod. Pa eto, mi se bavimo narodom i kao radimo i mi odlučujemo šta će biti. Pa da ti kažem, okej, naravno da imaju i oni te balkanske ispade među svojim političarima, ali u nekom okviru u kom funkcionišu oni tamo zajedno. Pa mislim, jel, gde su oni, a gde smo mi u zadnjih 10-15 godina? Pita Blaža, ali ima neko snimke kako se Vučić ponašao kao radikal u toj istoj skupštini? Sećaš se da je imao napade, radikali su bili, gađanje cipelom, polivanje vodom, bacanje kletvi. Šta sve nisu pričali. I to u prvom satu sednice. Sve se desio odmah, Šešelja iznosi. Iznose ga ko... 4-5 ljudi dođe da bi ga izdali. Kao pogaču na slavi, čoveče. On se samo opusti. Pa ga rotiraju, znaš. Da, oni su imali te fore, oni ne prave probleme. Malo su u početku čupali mikrofone, poslije nisu nego samo legnu. Da. Zato je Vučić ležao i u Briselu. Da. A Šešelja tek izneti ono dok je bio u snazi, majko milo. Dobro jutro, Mare i Srki, nemojte toliko da tapšete, mislit ćemo da ga volite. Za Srkija možete misliti što hoćete, za mene se zna da je to jedna ljubav potpuno onako šizofrena s moje strane. Ista priča kao u Tri karte za Hollywood. E, podsjetilo me je dosta, udri moja milicijo. To gvozdena pesnica komunizma, satri izdajnike sa zemljom. Pa ko Lečić kad vidi, Ružo, Orliću, udri njega. Daj njega, da, pred satri izdajnike. Stani mirno, stiže predsednik.
Da, postideo bi se svako ko ima obraz, ali u SNS takvih nema. Nema, zato ih ljube u čelu. Onolikog aplauza, kaže Trša. Da, da, juče ja razmišljam, gledam ih kako aplaudiraju. A sviđa vam se, budete ropčići, a? I onda posle kažu, kako nas tretira? Pa treba da vas tretira. To odlično vas tretira, treba. Koliko ste, šta ste zaslužili. Tako je. Znači, ja mislim da on na njih misli ovakve divljake. Znači, on, tak, oni su, oni su, druže, moji dobrovoljni robovi. Potpisali su. E, neki se ljudi, bre, još uvek, pročitao sam pre neki dan nevjerovatnu vest, da u svetu ne znam koliko još ima robova, mislim da sam to i pominjao u emisiji. Dakle, još uvek postoje robovi. Sad ti ljudi bi dali ono, ceo život da se odatle izvuku, samo... a ovi neki dobrovoljno za pare i za uticaj odu da budu robovi. Ali to je strašno. Mi smo robovi, oni su samo bliži, razumeš, i mi smo isti zatvorenici. Pa nismo isti. Nismo. Pa... Nismo. I da vam kažem, ja mislim da je mnogo teže njima nego nama koji imamo mogućnost da slobodno mislim. Oni direktno mislim. Moraju tu da kleče i da ostavljaju. Zamisli ti, jel, mogu sebe zamisliš u tom životu, ti sad radiš za njih, ovaj te zove ujutru, maltretirate, ovaj ti šalje da ovo. Ti znaš, Mare, da ja loše reagujem na to kao i ti, ono, ne, nema možemo. Ni pare, ni ostalo. Pazi mi na televiziji, jedino što ovdje televizija odredi od kad počinje emisija, kad završa, kad su reklame, a i to baš ne poštujemo. Ja sam što šta u životu propustio, gde god je tu nešto bilo, moraš ili neka represija. Ne moram ne i neću. I ne mogu, bre. Znaš. Ja sam i pokušao u nekim poslovima, nije mi išlo. Ne trpim autoritet, a naročito da me neko vređa. Dešavalo se na nekim poslovima i to da me neko uvredi, nešto mi ružno kaže. Tog trenutka ja, druže, spakujem stvari. Tako je, to su slučajevi pojedinačni gde ti tako je okreneš se i kažeš čao ljudi, prijatno. Ali da sam nedostup. Izaberem, aj sučanim u stranku, jezda će ovi da me maltretiraju, moram ko zna šta sve raditi, moram biti džubre. A, šta mi fali? Ne, mislim da su oni bili džubreta i pre nego što su, razumeš? Sigurno, pa znači, ne možeš ti da postaneš. Da? Ne. Sad baš... Samo što tu njihovi kvaliteti svi isplivaju. Kvaliteti. Čim može da te uceni, kad može nešto da te... Boli me ovo, bre, ono... Neću. Šta onda? Velike su pare. Baš me briga. Ba ne možeš me kupiš za velike pare, druže, baš me briga. Mislim, ja volim velike pare, ali moraju da imaju nekog smisla. Tako je, mogu da radim samo nešto što volim da radim, mogu da reklamiram samo nešto što verujem ili što koristim. Absolutely. Ne mogu da se bavim. Tako je. I sad kao ova... Ja sam to sa sobom davno raščistio. Znaš, aha, okej, ne reklamiram te stvari, to ovo ne radim, ovim se ne bavim, neću da podržim. Ono, kogod se bavi politikom i hoće, ima želju da upravlja državom, da odlučuje u ime nas, ne može da ima ono blanko podršku. Naravno, odnosno, evo ti podrška da vidim šta radiš. Moraš da zaslušiš. I kogod je taj, čekaj druže, ne može ovako. Pa ne, znaš, mi smo, a što niste? Pa nemoj, sad se bavimo tobom. Tako. Tako da i on... Evo da vidimo, međutim, Srki, u celom tom... haosu juče u Skupštini, u celoj onoj ludnici kojoj smo prisustvovali, jedna žena, jedna dama, jedna zvezda također, ali buduća zvezda Skupštine je tokom celog tog haosa Srki pokazala kako zapravo je lepše sa kulturom, ako se vi ponašate kao kultura. Jedna od retkih koja se juče ponašala kao kultura u parlamentu, samim tim jasno je zašto Srki i ja nju podržavamo. Naša drugarica, poslanica Staša, dajte da vidimo. Bravo, našo si, da. Dok čekam da se šljam iz opozicije, smiri i smajli sa cviđama za sunce. Pa da bome. Jer ona je vedra, vetar je u kosi, život je lep. Politika. Politika, mi radimo za našu državu. Dok čekam da vidiš da njene političke izjave. Da, dok čekam da se šljam iz opozicije smir. Ona Srki neće svima ni da se meša. Neće, pa kakvi ona. Ne voli tu... ni na oči da ih vidi. Prezire tu tenziju, ona. Okrenula im je leđa i slikala se. Mir, ljubav, uživanje. Koga li je našla da je slika, to me jako zanima u celom tom haosu. Ko je znao, da, Marijane, ne sebe, evo mene ili Ogatlagića, ne. Inače, Đukice, hoćeš ti ljubavi da me. Mora ti priznam, mene fasciniraju ljudi koji svaku priliku koriste da se slikaju. Pa vidi, nek ta lepota ne bude, znaš, ona deli svoju lepotu sa narodom. Da. I to je fair. I uvijek mi je to zanimljivo kako neki ljudi usred nekog haosa sete telefona kao daj da se slikam i odmah da to okači. Da, šorka i kao... Vidi, predlažem i album sa samolepljivim sličištama. Hashtag dok ček... Šljam iz opozicije. Da. Hashtag šljam iz opozicije. Opozicijani šljam. Album sa samolepljivim sličicama. Znači, najlepših naprednjaka.
Odlično. Razumeš. Naravno. I naprednjakinja. Predsjednik je mozaik, njega slapaš iz dvadesetak sličica. Da, njega ono, on je konačno rešenje. Imaš ono Staša i ostalo. Da, njega ostavljaš za kraj. On je ono u albumu preko dva lista. Fali on je na sredini. Fali mi Vučićevo oko, na primjer. Bravo. Brate, skupo je to, ne. Da. Daću ti četiri Staše za Vučićevo oko. Imam Vučićevo, sliku Vučićeve šolje s Vukom. A imam to. Imam to, da. A šta Stašu. A recimo ono kako ga sklapaju, ostaje srce na kraju sklope. To nema niko. Da. Te, to je Kosovo, srce Srbije. To. Daži, i to je sličica za broj 1. Broj 1. U albumu bravo. I ona je tu ne negde. Da. Ja sam vidio tu sliku, ali ne bih da pokazujem narodu. Da. Jezivaj. Predsjednik je više puta juče rekao da on nije za Kosovo u Ujedinjenim nacijama i da neće priznati Kosovo. Znači... Ali dobro, vidi, on je to rekao poslanicima, nemoj da se ložiš sada. A više puta im je ponovio, jesi čuo to? Hoćete još jednom. Jer sjećaš se kad je rekao predaja nije opcija za tablice i evo sad će tablice biti zajedno sa svim ostalim očigledno u okviru ovog sporazuma. Dobro, rekao je da se neće kandidovati za predsjednika, rekao je da ćemo ići brzom prugom do Budimpešte 2018. Rekao je da će, rekao je da neće ići u Tiranu, rekao je da... Juče kaže čovjek, ja sam Clintona samo dva put video, Ćamil Duraković i on su negde bili, pa se on pojavio i još jednom u Srebrenici kad je Clintonovo obezbeđenje pomoglo njegovom obezbeđenju da reše tu situaciju. Pa gledali smo, druže, gledali, jel te grlio? Da. Pa gledali smo. A ti, Mare, veruješ svojim očima, jel? I zaista je taj čovjek ušao već u jednu potpuno onako sopstvenu režiju toga šta se dešava i on veruje čovjek da i ono što smo mi gledali kad nam kaže da mi treba bukvalno ima pristup, jel vi verujete meni ili svojim očima? Pa čekaj čovječ, pa jel te grlio ti nešto bio tužan, on te grlio? Pa, kažem opet, ne veruje. Kaže, ko je dao pare Guzenbaueru, Blairu i to? Pa jesi ti savjetnici? Jesu. Pa šta, nisi ih platio? Došli za dž da rade? Da, obožavaju ga. Hoće da pomogu. Znaš, kaže, nisu državne pare. Pa nekim parama si mi ih platio. Otkud znam kojim. Ne verujem baš da su došli za to što... Iz Londona. Ne, došli da te vole, pa nema šanse. Evo, Ana kaže, malo su pobrkali termine u Skupštini. Nije predstava bila boj na Kosovu. Trebalo je da bude bitka za Kosovo. Stvarno smo najgori. Ako su nam predstavnici, mi smo još i dobri. A dobro, evo, piše neko iz Pozdrav ekipi iz Republike Srpske. Jučerašnja Skupština Srbije bila gledanija od zadruge, a nije prenosila TV Pink. Zanimljivo. Moj Nenade. Da, sad na RTS-u 2 možemo da gledamo uživo reality. Marko, svaka čast za komentar o predsjedniku parlamenta, ja ono nisam mogla da gledam. Ja vam to ozbiljno kažem. Bez sve šale, pogledajte da li to postoji u bilo kojoj evropskoj državi. Bez obzira da li je članica Evropske unije ili nije. Ni u jednoj državi ta vrsta snishodljivosti i ophođenja prema jednom čovjeku svih ostalih, naročito predsjednice vlade, naročito predsjednika parlamenta, to je... Tu tačno vidite gde smo. Šta, ja sam diktator. Ma jok, druže, cijela atmosfera oko tebe pokazuje da je... Onako vuče jednu ljutu demokratiju. Ljuta demokratija, čak dosadno zagledati, znaš. Pa ne, ovi su prilazili, znaš, toliko su bliski svi sa predsjednikom, znaš, da on danas bi mogao da obara ruke sa opozicijom. To. Zašto? I na kraju krajeva treba čovjek da ne treba da trpi u sebi, nego da izbaci to. Da izbaci to iz sebe. Pa da. On ne trpi u sebi, on izbaci, kaže on svima šta o kome misli, kome je šta našao. Nema. Počeo čak i da ide u WC koliko se opustio. Počeo čak i u WC. Fali Marko Đurić, mislite na Marka Đurića, resurs ove zemlje. Jedan izuzetno pametan, školovan čovjek. Evo, neko je napisao, idem ti zemlju da... Ako ti je Marko Đurić neko koga najviše hvališ u ekipi... On je resurs ove zemlje. On je resurs ove zemlje. Jadna je ta zemlja. Evo, Dejan kaže da jezivo mu je bilo juče što je gledao Skupštinu, ali srećom gledao je gostovanje predstave Balon za klovna sinoć sa, kaže, majestralnom glumicom Minjom Peković u Narodnom pozorištu, taman malo da izniveliše. Mm-hmm. Znaš, i dobro je to ići malo u pozorište, gledati predstave, baviti se kulturom, malo da skrenete misli, jer ovo će trajati koliko, kažu, i preko vikenda će da zasedaju. Pa pitanje je, danas je šta, petak? Pa boga mi može, a se otegne još sutra, ali verujem da bi sutra moglo da se završi. Danas će poslanici govoriti, posle toga nemamo amandmane. Ali i predsjednik tu.
I predsednik je tu. Da, da. I on odgovara danas poslanicima, juče odgovarao šefovima poslaničkih grupa, danas će poslanicima, pa ćemo da vidimo gde će to da ide. Kaže, da, vrlo zanimljivo Milan primeti. Prokomentarišite malo odnos SPS-a na jučerašnjoj sednici Skupštine. Oni sede i nema aplaudiranja Vučiću i skakanja da se obračunaju sa opozicijom. Vrlo su bili rezervisani, možda šalju neku poruku. Ne računam Palmu i saplitanje Jovanovića. Nisam vidio dalje Palma saplita Jovanovića, ali da. Primetno je da SPS ne učestvuje. Pa evo, stare su to, Kajle. A evo, Ana je poslala poruku, a socijalisti muk. Muk. Ništa, pa kako? I rekao je Vučić u jednom trenutku. I ove druge neke poslaničke grupe neće da vam se suprotstave, a jedna vam se suprotstavila. Dačiću. Da, da, dovodi ovde. Vučić ko da u tebe gleda. Da, da. Zašto bi u mene gledao jebot? A? Pa zato što bi tvoji sede... Je, pokušao je Stefan Krkobabić da održi ja, govor. Ja, vidio sam nešto, daj, ne, nejaki. Nejaki. O, čuva ga, a čuvaju ga penzioneri i obezbeđenje, jer opozicija hoće i njemu da prekine govor. Jest. A on čovjek bi, ono, vrlo lepo, lagano legalizovao bi vutru i to je... Da, jao, kakav govor, kakvo... Kakva je ono... U ime SPS-a, oni izvuku najkraću slamku, znaš, ti ćeš, Stefane. Ne, nije, on je sad sa naprednjacima. Oni su sa naprednjacima bili na listi. A, da, nisu više... Oni su se s SPS-om raskantali. Znaš da je Palma jednom ih prozivao nešto u Skupštini i tako, da, da. Oni su sad sa... Oni su prešli iz Zvezde u Partizan. Baš to. Znaš. Ali dobro, vidiš, SPS je ostvario i bez njih rezultat. Jeste, jeste. Zašto SPS ima Dačića? Molim lepo. Onaj... To je najveći resurs SPS. De ga go čovek postavi, on nikne. Ok, ajmo dalje, ljudi. Kaže, juče na ulazu u Skupštini Vučić prolazi kroz detektor za metal, a Orlić obilazi isti. Ko zna koje oružje taj nosi, snimila kamera. Pon je predsednik Skupštine, baš ga briga. Problem je u Skupštini... je to što Orlić ima mikrofon na jače uključen nego ostali u Skupštini. Izgleda ostali u Skupštini, a naročito opozicija to ne kapira, pa izgleda kao da se opozicioni poslanici, za razliku od Orlića koji ima pojačan mikrofon, stalno deru i viču. Nije, bore se ljudi za reč. Bore se za reč. Kad dobiju reč, oni su kao ona iz reklame. Imam samo 10 sekundi da vam objasnim. Znači, lekar ili farmaceut... On... Ali, ali tu te prekine Orlić. Igor... Ne, ne možeš. A zašto vič? Zašto lekar? Kako mislite farmaceut? Da. I pritom, znaš kad počne to prekidanje? Ustane poslanik opozicije i kaže, poštovani predsjedniče parlamenta, predsjedniče države, želeo bih da kažem, a zašto vičete? Pa nisam još ništa rekao. Čekajte, da vam dam obrazloženje. Pa nisam ni rekao. Hoćete da se Skupština izjasni? Znači, a zašto vičete? Ne možete. Ne. A ne, neću obrazložiti. A ga već isključi. Znači, i, da, mi ne čujemo. Da. A onda isključi, onda on se, onda on lupeta jedan minut, da. Minut i po palamudi. Da vam kažem. I, da, poslanik se smori, sedne, već onako upadne u klub. Već vidim neki, hoće sebi da oduzmu život, ovi drugi ispašavaju. I posle što su došli do... I kaže, došli su posle. A šta tražite ovde, jel? Teli ste da me linčujete? Ko je teo da te linčuje? Miloš, Nada, Jovanović i Čiča. Idi, bre. Kak? Zato Vučić i kaže, deo ovi da me biju. Deo ovi da me biju. Sramota bi me bilo, rekao je juče, da, da. Pa i bila bi sramota. A tu ti je Kojić, ne može niko da te bije. Kojić stoji i obezbeđenje. A utrčali su, bre, svi ovi njegovi. Uleteli, kaže, mi smo to kao klinci, kada je tu, čakaj, uleći. Uleći. Obrat to. Kaže, SPS ima tajnu tehnologiju, ćuti, Kenja i brzine menjaj, pa ako opet dođe neki Boris na vlast, pobedi, eto nas, opet, plus Bajatović ostaje. Dobro. Kaže, u kontekstu iskopavanja prljavog veša kompletne opozicije, ubedljivo, najbolji moment je bio kada je Zelenović dobio reč, ustao da govori, u tom trenutku prolazi neko pored njega i dobaci mu srećno, a ovaj mu se zahvali. Da, da, ma kakav rudnik, kakvi bakrači. Jeste, jeste. Da, treba te poslanike opozicije da pripremamo. Srki, ti ja bi mogli malo da im održimo neki čas iz besedništva, iz dikcije, da malo ih provežbamo, da ih baš briga onda ako im ovaj isključi mikro, da puste glas i da se čuju. Moraće. Čujte me, Sihemljani! Molim vas, ne pominjite ovde Sihemljane, oni su izbačeni i nema ih u parlamentu. Nema ih u parlamentu, da. Mislim da bi morali... Nisu prešli cenzus. Nisu prešli cenzus, Sihemljani. Mislim da bi moralo da krene ono metodom Lazović ili Ćuta Jovanović.
Znači, nema pardona. To je princip. Nema rikvrca, nema, idemo. To. Tako neki likovi koji to dobro rade, kao, eto, rekao si Lazović i Ćuta i ovaj, Miki Aleksić. Miki Aleksić bi mogao da učestvuje s nama na dikciji u govoru iz besedništva. On je onako baš to... S obzirom da je Jovana Jeremić učestvovala u besedništvu, Miki Aleksić bi... Samo taj ruski da popravi. Samo to, a nisi bio i to s tastom, ta lova i pita. Dobro, to je sad u familiji. Jel? Gledam ja, kad smo već kod toga, kako predsednik, kako ovaj najavi nekog, ja volim te da gledam te detalje, kako Orlić najavi nekog šefa poslaničke grupe, tako ovaj kreće s papirima. Da, i ja sad... da, ima ih po strankama, različite su boje. Ja mislim da o njih, da bi mu bilo lakše, ti znaš da on voli papir, on ne voli to kompjuter. Da na papiru, na primjer, ima fascikla. I ja sad, recimo, pred Miki, ja secike se iz Trstenika. Ovaj što voli... Po tomovima ima. Bravo, ovaj što voli dečake. Ovaj Miki, što hoćeš da ti tražim školovanje ili ovaj biznis? I možda niste primetili, gledajte danas, dok on priča, sve vreme samo uleću papiri. Ti ne vidiš koja ruka to više ubacuje. Vidoviti jaca. Ne. To samo hoćeš stiže... Da pogledam posao, kaže, ovako sa tastom imaš nešto... Fenomenalno, kaže Miki Aleksić, a zašto ste na balkon pustili samo ljude iz Srpske liste? Evo ga, čovek takođe sa Kosova, ceo dan stoji, nećete ga pustite gore. U međuvremenu, dok Vučić nešto priča, stiže papir i on samo ovako baci pogled. A inače, taj koga nisu hteli da puste, to je isto neka baraba. Tu je ovde! Neki njegov sitan kriminalac. Nema više veze dalje s Kosova, da, sad da. Je sitan kriminalac. Znači, oni već provere, aha, ko je tu, daj ovo predsjedniku. Ja verujem da mu nešto i olovkom napišu. Vidi, to je metoda, bitno. Ako si pratio, a ja jesam svojevremeno, Šešeljeva suđenja iz Haga. E. Pa sad imaš zaštićenog svedoka, no ja sam gospodine Šešelj, bio sam ovo, i ide neka pauzica i sad kreće Šešelj. Je li istina da je vaš prvi komšija sa leve strane, znači ne sa desne ovaj, nego sa leve, za vas izjavio da ste vi... I znaš, već je ono... Koliko ti to znaš o meni? Da. Znači, da li pauzi... vaši roditelji znaju da ste homoseksualac? Da. E, to je super, to je kao da, ne da. Može svaki odgovor sa da ili ne da bude. Gotovo je, da, tu kad te dovede, da li... Kaže da, to je za poligraf dobro pitanje, jer ne može šta god da odgovoriš pogrešno. Bilo kao ne može, on je rekao tad, ne može na svako... Kao odgovorite, gospodine Šešelj, sa da ili ne. Ne možete možete odgovoriti na svako pitanje sa da ili ne. Dobro, evo vi meni odgovorite, znaju li ti roditelji da si homoseksualac? Čik odgovori. Sada ili ne? Sada ili ne? Znači ne znaju. Jel? Znači ne znaju. Sada, aha, prihvatili su. Da, bravo. Momci, mnogo znači za ovakvu emisiju što ste glumci. O, primeti to neko vaš stručni komentar, povremena gluma, duhovitost, tako da našu surovu stvarnost činite prihvatljivo. Miro, vi ste u jednoj i po rečenici objasnili zašto postoji mentalno razgibavanje i hvala vam. Da, kaže, resursi ove zemlje, kaže, sveta, imamo puno resursa ove zemlje, znači imamo dosta sirovina. Ima, i ovde jao, ima. Imamo sirovina za izvoz. Kaže, momci, da ne znate možda je se đubrad rađaju ili kasnije postaju đubrad? Dobro vam je to pitanje. To neki stručnjaci iz medicine bi trebali da nam objasne da li se neko rodi da bude Orlić ili postane u toku života. Da. Kaže, okay. Meni kaže, nešto leba najest od stand-upa, vidiš ti predsednik ceo dan drži predstavu. Boga mi nije mu lako. Ne, ono je maraton. Zato je on stand-down. On je, da, seo on je i on sedi, dok oko njega sevaju flaše, čaše, Nada Miloš Jovanović, on se ne pomera. I dalje glumi. Si vidio u jednom drugu? Ne izlazi iz lika, tako je, to je... Stanislavski Burazeru. Prepreka veća, on pojačava radnju. Znači, ovi bravo, aplodiraju, bravo. Ovi skaču, on diže glas! Bravo. Samo da vam još i ovo kažem, bagro! A ovaj spušt. Divljaci, strašno. Pogledaju Albanci. I ovakve divljake u životu nisam video. S kim ja radim? Dobro. Palma u skupštini sapliće, šta kaže Jelena? Kako, ili ima snimak neki? Ne znam. Kaže Milica Zavetnica, gde je premijerka danas ima dva pasoša srpski i hrvatski? Predsednik je brani. Ana nema dva pasoša, ima samo jedan srpski. Ali nikomu ne kaže, jeste srpski kao Ana Brnabić i hrvatski na ime Boris Tot. Dobro. Kaže Mihajlo da je vreme Srki za još jednu pauzicu. Aha. Opet kratku, da. A evo imate na Eko straži fakat Palma Sapliće ovog poturio mu nogu. Miloša Jovanovića? Da.
pošalji mi to ako negde imaš da i to pustimo posle u program. Poslali su gledaoci, kratko, Jelena, evo sad ću ti naći. A evo ga, demokratija po Palminom receptu. E, nekoliko njih je poslalo, evo Jelenu sam našao. Ajmo onda, ajmo hvala da... Jelena. Ajmo da vidimo, evo, može, super, evo, poslato. Mihajlo, vidimo ovo i posle toga ćemo na pauzu. Evo ga. Obratiti pažnju na Palminu nogu. Nada sad kreće, op! Jao, Palma! Pa to se jao, Palma! Jao! Kako se zove onaj dobri čovek? Čukanović, ne, što ga je smotao. Ne, nego kako se zove onaj dobri naprednjak? I on je juče psovo tamo redom sve Arsić, što se češao o poslanicu. Ovo je za njemu, za njega milina. E, otprilike ovaj Palmin postupak me podsjeća na takav jedan... Kakav si to čovek? Šutneš čoveka da padne. To je ovo što je, ja verujem da je tu i prstenac pao kad se ovaj sapo. Verovatno, niste videli do kraja. Malo je Miloš Ivanović bio u fazonu. Palma, pa nemoj, nije bunga bunga. Ajde, mali. Ajmo na pauzu, nek nam je Bog u pomoći svima. I ovoga jutra, 99. u ovoj sezoni, veoma ste duhoviti. Vidim da vam je skupština juče legla. Nemojte se nervirate samo. Ja se jesam par puta juče, onako sam bio... Vučić me nije toliko nervirao, to sam već sve navikao. Orlić me nervirao. Znači, ne nervira mene ni šta se priča, ali nedavanje mogućnosti da ljudi kažu... Pa to je good cup, bad cup. Da, da, da. Naš. Pa ne, Vučić nije good cup, on radi svoje. On je reditelj. De, on je u fazonu, ne pusti ga da kaže, ovo je u fazonu, neću ga pustiti. Da, da, da. Nemoj da ga pustiti. Ništa onda, nemoj. Evo, pita neko, kaže, da li ste pominjali Grčića i njegovu sekretaricu? Jesmo, pre 2-3 dana smo se bavili time glasom javnosti, ali to se na kraju završilo da nema ništa. Evo šta se na kraju desilo. Ja potpuno svesno dalje to zaobilazimo, a sad ću vam reći i zašto. Prvo, samo tri medija neka, ja sam vrlo rekao, precizno koja su to tri medija, su to objavila, posu još neki preuzimali, a onda nakon toga sam čuo na N1 u jednoj emisiji u razgovoru da je neko pročitao na Facebooku da se ta devojka oglasila, da je rekla da je Mića Grčić jedan divan tip, da je o njoj šef, da je taj dan nešto on malo više vikao ili šta je bilo, pa da se ona malo potresla, pa je zato reagovala. Inače je i prijatelj sa njenim tatom i nigde više nema, ni te njene izjave nema u medijima, niti ima dalje neke priče oko toga. Pa sada mi insistiramo na nečemu što ne interesuje, ne znam, možda ni te oštećene, možda ni državu, onda da se mi u to dalje ne petljamo. Znate šta, mi ovdje što vidimo, mi se pozovemo na neke medije. To da ja vidim neko nešto napisao na Twitteru pa da mi o tome otvorimo temu, to ne rade ozbiljni ljudi. Evo ga, Siniša, i sad gledam, pozdrav iz Tuzle, ovo po slici bi rekao da je kolega Siniša Udovičić, je li tako Siniša? Taj si, brad. Mm-hmm. Siniša igra u glavom kroz zid, Hazi me upoznao sa njim, pozdrav. Kaže, Vučić je brendirao potpuno nov koncept scenskog nastupa. Sa standardnim kukanjem, puhtanjem i uzdisanjem vaspostavio se kao prvi stand-up tragičar. Može da tezgari po saranama i četresnicama. Mogo bi Vučić da bude stand-up tragičar. Yes. Lepo mu reče Miki, širite defetizam 10 godina ovde, trujete narod, da ćemo da pocrkamo svi otprilike. Sata i pomisliš, usraću se. Da, da. Kao što vidite, ništa se ne dešava. Evo nas u februaru, najgore zime u istoriji čovečanstva. E sad, možete pogledati neku, ne znam u kojoj to epizodi, bilo važno je da je ostao zapisan trag, da sam ja negde, kad smo počeli sezonu, rekao da se ništa strašno neće desiti u najgoroj zimi koja nam dolazi. I sećam se da ti rekao, Marijo, si siguran? Siguran. Možda nećemo svi dobaciti, ne znam do kad, ali ništa se strašno neće desiti. Koja zima, čovječe, kiša nije pala. Ništa se ne dešava. Dakle, a evo nas već u februaru, pa nema. Sad i da bude zime, to je malo. Prema tome, kao što vidite, teško je tom narodu Ukrajini. Njima je teško. Jest. Nama, kao najteža zima. Pa i u Evropi, i ovde kod nas. Ok. Taj sam taj. Maksuz, selam iz Tuzle. Da, Siniše, super glumac. Sa gospodin Grčićevom sekretari se završilo sa 25.000 evra i neki link. Sad ćemo da otvorimo link. Mm-hmm. Da vidimo.
A kaže da ne može da otvori link. Kaže, braćo draga, vi ste balkanski resurs. Pozdrav iz Mostara. Hvala, Darko. Ej, jak sam. Hvala, ja, druže. Ajde, možda Mare. Đurić je resurs, bre. Kakvi mi smo. Tak. Buranija, što bi rekli. Riknula Buranija. Momci, zima još nije prošla. I upravo je Vesna. Sad kad nam krknu snegčinu... Ne, pa ljudi, to možda bude još maks dva meseca. I... Šta će se desiti? Pa ako nije leda bilo u januaru, mislite, bit će ga, i ako ga bude u februaru, to će brzo prođe, možda eventualno malo martu. Pa nema ništa od toga. Kakvi? Plašio nas je bespotrebno. Plašio dobro, nas je... Uvek bolje, znaš, bolje da si spreman nego... Da, to je ta varijanta. Ma ne, to je ta varijanta. Kako je drug Tito govorio, spremite se kao da će biti... Kao da će 100 godina biti mir, ali... Kao da će sutra početi rat. Spremite se da sutra počne rat. I ovu nastavku. Bilo, vidim, nije imao Orlića, nije imao potrebe. On dovede bre psa tu na sednicu. Jest. I s njim vodi i kaže šta treba, podeli zaduženje. Ne znam kako, evo, kad ste vi bili starije generacije, pratili ste to, ne znam, jel se dešavalo i ovako da Tito dođe u parlament i da onda mu na ovaj način aplaudiraju. Neka vrhovni stručnjak pročita Crvenkapu pre nego što srkne kafu. Mogao bi Angelina, ako mislimo na vrhovnog vođu, da dođe da čita bajke? Moglo bi. Pa i ovo skoro je to. Samo neke veselije, bre. Samo, nemoj ovo. Gde glavni likovi prežive. Da ovde, bre, kod njega svaki put veštica pojede Ivicu i Maricu. Ne može. Živeo je narod, mali, ali kurčevic, snažan, pošten. Preživeo je neke teške zime jer imao mene. Da. Tako bi mogli, ne. To nešto malo jeste, mnogo je mračno, bre. Mnogo mračno. I ne samo što je mračno, nego što nije realno. Bajka o zlatnom dobu, ne znam. Kaže čovjek, pa nisu ubili Vučića u 15 časova kao što je Krkobabić rekao. A, nisi ispratili dok... Kako da ubije Krkobabić? Kaže Krkobabić, juče dok je ono vikao, nesrećnik pokušavao da govori preko svih ovih poslanika koji se tu raspravljaju, Krkić guraju. Krkić nejaki. Krka nejaki. U jednom trenutku rekao, ovo je samo... A ima i pritom neki piskan glas. Mutira. U tim je godinama, znaš. Joj, mladosti bubuljice, moja. Bubuljice, mutacija u glasu. Ovo je samo priprema u 15 časova, sprema se ubiju. Nešto je rekao, da konačni obračun sa Vučićem. U 15? Da, ali, rekao je posle predsjednik, te li ste ovdje ispred da napravite, ali malo vas došlo. To je ovo što je Šarović organizirao. To, nema vas jedno da kaže par desetina. Ali vidio sam ja da se najavljaju neki protest za juče u 3 i po mrežama. Međutim... Pa odusta, pa ko će? Nećeš lopatom na vagi. Ne, ovdje sad ko ode na protest da mu umre Keva. Da. Znači, ne, ovdje ljudi ne protestuju više ni zbog čega. Naravno da je situacija onda u društvu sve gora. U državi pogotovo. Lepo možda kaže, ovdje niko se ne buni. Izađe Šaka Jada na ulicu, njih 10-15. To. Molim lepo. Još malo manje od 2 minuta, ajmo brzo da pretrčimo još neku od vaših poruka. Ima baš... Evo, kaže, u Spalmin video on ima orden Svetog Save, tako beše. Jeste. Uručen 2016. godine u Končarevu od strane njegove svetosti Patrijarha Irineja kao ktitoru Velelepne crkve Svetog Jovana Krstitelja u Končarevu. Naravno da i neki ljudi iz opozicije nabacuju Vučiću non-stop loptu. Vodite računa šta pričati i na koji način. Ja vidite da on sve beleži. Kaže Milica Zavetnica juče, eto, došlo velika petorka da nam isporuči ultimatum. Nisam znala, kaže, da je Italija sad neka velesila. Milice. Kako nisi znala, dušo, da je Italija velesila? Pa gde živimo mi? Ko je... Nije Italija velesila. Pa hoćeš sutra da dođeš na vlast? Pa tu će da se promeni. Članica G7. Kako? Drugo, u Italiji su te desne struje. Jeste. Kako Italija nije... Kaže Vučić da su Italijani u tom smislu bili najprijateljski, da je ova nova premijerka s kojom imao divan razgovor. Vidio se da on s premijerima Turske, Mađarske, Italije, gde god neko dođe na tu stranu, divan razgovor. Zeman. 100 za jednog, tu je on, raciju taj da stoji. To su sad njegovi prijatelji, a ne ona zapadna govna. Pa bi demokratiju, pa bi da sve ne može. Tako da je rekao da Italija je jedina tu, jel, bila malo i onda se Milica stvarno, eto, kao i Italija nam sad preti.
mislim, kao Italija je velika pa nešto odlučuje. A sve ih je, demontirao ih je, razumeš? Mislim, reč o Kosovu čuli nismo. Ne, ništa. Ja imam utisak da šta god je tema, razumeš? I naravno da smo ti ja još prvi dan kad se pojavio sporazum, govorili da je ovo važan trenutak i da bi dobro bilo da se malo saberemo. Maka. Nemojte se nadati. Ovo je da se oduzmemo. Nemojte se nadati, nemojte to ni da gledate, ni da pratite. Mi ćemo vas izveštavati ovako. Mi moramo da gledamo, tako da ćemo gledati i tokom vikenda pratiti šta se još dešava. Drugari iz režije kažu da je dovoljno bilo za ovu sedmicu, Srđo. Jeste, vala, dosta smo rintali ove nedelje. Idemo bilo u nove radne pobede, gledamo danas Skupštinu. Tako je. Dok nam oči ne ispadnu. I u ponedeljak u 9 do ponedeljka, ko zna šta će. Što bi rekao Simo Savić, gledaću dok suze mene zabole. Upravo. Ćao narode, do ponedeljka u 9. Pozdrav.